Pa zašto da ne? Da se postavi nekoliko zidova, pa video sam po inostranstvu, evo pričao sam sa gospodinom Kičevićem, ti zidovi se čak i oslikaju, bude tu nekih lepih prizora na zidovima po raznim zemljama, znači to se može učiniti i kreativnim i lepim, ja sam siguran da vi, ukoliko dobijete dobre ideje, da ćete vi to i prihvatiti. Pričali smo i o tome, kao što se neki muzički studije, diskoteke i tako dalje izoluju, znači izolacija može da se uradi iznutra. Znači ne mora da se gradi ne znam kakav skup objekat i tako dalje. Ono što vi kažete da je drvo najbolji izolator, to možda može ukoliko proces dozvoljava da ne dođe jeli do požara i tako dalje, da se sve ispoštuje, da se i uradi gde god može.